Pico. Evo ga. Da procijenimo štetu sad po danu. E36-ica uskoro na cesti. Komad branika definitivno fali. Definitivno. da. Na večer nismo mogli ocijeniti, ali sad vidim da definitivno fali. Hladnjak pušta, nema veze. Malo su stavile cijevi od serva, ali nije to ni strašno. Malo killer kapa. Dobra, vezice su ostale čitave. Večeras ćemo imati drift Vol 2. Da, rezervni dijelovi, rezervni dijelovi već spremni. Branik ide u posebnu crnu nijansu. Da, komora se grije. Racing nijansu. Komora se već grije za njega. E, to. I bit će spremna. Čeo ljudi, da pojasnimo šta se dogodilo. Išli smo na Platak driftat. Ja, vaš kamerman Neven Iskra i moj brat. I fuck. Ovo moramo staviti. Ja sam išao ovaj kao pred kamerom. Uglavnom, džir sam odradio ja po cesti driftajući jer nismo bili na parkingu. Drugi džir je odradio Neven, a treći džir je odradio moj brat. Ili to jest nije ga odradio. Odradio ga do pola. Prvi zavoj, drugi zavoj i bam, treći zavoj je nalo snijega i riješio je 36-icu. Tako da sad imamo posla oko ovoga. Stavit ću neke slike u video jer naravno nismo snimali kad ju je razbio. A večeras nastavljamo sa daljnim divljanjem, to jest divljanje naravno u Meksiku, ono, nemam pojma s čim, sa Fiatom. U Meksiku. Zašto Meksiku? U Meksiku divljamo. Da, znaš šta, aj, dosta priča, ajmo skidati branike. Čekaj, pa branika imamo od vida. Šta da? Ne, nije. Ovo je nešto ostalo branika. Da, nije baš od vida, ali od vida se sam. Čekaj. Treba vidjeti. Ali da, nije baš ostalo puno branika, ono. Evo ga. Znači na BMW-u smo skinuli branik. Evo ga! Uškurac je! Evo ga! Samo moramo isponova krenut! Sada ćemo s Nitom prebrisat branik. Na BMW-u smo skinuli stari. Odvidjeli smo sad električni visko. Ovo je Neven još slago sa E46, jel tako Nevene? Šta da? Ovo je slago sa E46, jel tako? Hoćeš reći ljudima koji proces ima slaganja? Joj, ne bi sada. Ne bi... Stravežim se za kameru. Ja imam jednu ideju. Čekaj, sad moram ljudima objasniti šta radimo. Znači, odvidjeli smo video od viska. Ajde, ti briši s nitrom, ja ću kao pali kameru da ti ne kuviš i s tim ću reći... Ja ću ostaviti vlog, kuviš. Ali ovo ti je loše. Ali ja ću ostaviti vlog. Ja ću reći. Evo sad imate jedinstvenu priliku vidjeti Boru uloviću kako radite. Evo ljudi što se smija sad nakon ovoga. A ovo sve ne ide u vlog. Pa ne ide ti. Ne, ovo ide u vlog 100%. Ovo ide u vlog 100%. Uglavnom sada hladnjak vadimo van. Di ga vadimo? Tu nam je Neven pripremio 3 komada. Neven, zove me Iskra. Dobro, Iskra, jebate. A ne ide u vlog. Pa, ovo ide u vlog. Ne, nemoj jebate. Ovo ide u vlog 100%. Ovo ti ide u vlog. Poslat ćemo famous YouTube, evo, nemoj jebate. Nećemo po ovom. Oćemo stari, oćemo kuć. Znači, i tu su nam 3 ova hladnjaka i ništa izabrat će moj koji ne pušta, ono. Iskra. Ej. Ovo ide u vlog. Ovo ide u vlog. Ide. Pripremili smo branik. Prebristali ga s nitrom, s krpom. Sad će krenut farbanje. Moj branik isto imao nekih poteškoća u svojem životu. Kad smo naravno ja i vaš kamerman odradili sezonu. Šta hoćeš ti sad? Sezonu driftanja na gumancu sa njegovim ES-om. Isto smo riješili branik prednji. Chris Fix Balkana. Daj puši, kurac stari moj ono. Evo ga Chris Fix ono, šta tu popravljaš, ovu Fiestu ono. Bez pile nema ništa. Evo ga, šta radi, pokaži našim budućim gledateljima ja, šta radiš. Ja, ovo su tajne. Evo, jebali te tajne ovako. Evo ga, kad čovjeku treba, ja ne znam ni šta je ovo za... Chris Fix, odi tamo snimaj. Chris Fix, i ovo ide u vlog isto. Ko je profesionalizam? Jel tako Chris Fix Balkana si rekao? Ko je stari moj, ovo je znanje. Ovo će bit. Ovo je prvo sjeni ovako lagano. Znaš koliko 4.6 sad brže iće? Da, crna je najbrža. Sad je s 2.5 prerasla u 2.8. Crna je najbrža, da. Ja ti kažem s 2.5 sad 2.8, ne. Stroker jebate. Sad će ove vezice lijepo uklopiti. Kreće.
kažem ti ja stroker čisto sad postalo. Vrijeme je idealno za farmanje, evo, samo što nije prolom oblaka. Ma ja vezim, vlaga nam pomaže da se brže osuši. Baš to. Kiša će napraviti neki efekt. Da, definitivno. Došli smo do novog problema kad smo rastavili sve. Ustanovili smo da je crijevo od serva probušeno. Znači pušta točno ovdje na ovom spojevu sad ovo masno ispod stola. I sad, pošto mi fušamo sve da bi ovaj auto večeras vozio, fušat ćemo i ovo. I to smo skinuli sa ovog komada ovdje. Znači on se lovi na motor. I stavili smo crijevo od vode. Pravi izum. Znači ustanovili smo da hladnjak pušta na spoju ove plastike, znači ovog plastičnog spremnika i dolje gdje nalježe, gdje su gumice. I sad ovo rastavljamo. Znači ovo poklopa smo skinuli. On bi trebalo dole imati neke gumice. Aha, vidiš ima. Evo ga. Znači on pušta tu na ovom spoju. Ma tu, znači tu na ovom spoju, tu pušta. I sada ćemo mi uzeti cijeli ovaj komac onog hladnjaka kojeg smo razbili na platku. I vladi će biti dobro. Tako je, zato za njega znamo da je bar ovaj dio dobar. Dobro, bar smo skužili čemu problem. Tako da, ništa, idemo dalje slagati ovo čudo. Ovo treba vozi danas. Ima malo magle. Ovo je dodatna oprema, čisto da znate ono. Kad nemate vodu u killer, uzmite iz fara. Hvala. Sad smo ovo sjedište očistili koliko god smo mogli iznutra da to bude čisto. Znači ovo tu. I sad ćemo tu zasilikonirat. Naravno stavit ovo čudo sa što boljim gumicama koje nađemo. Pušta da se osuši kojih pola sat vremena i onda probat montirat na auto i vidjet da li pušta. Jesmo završili više s njom večeras. Malo po malo čovječ. Ana se izjebala je. Dobro, evo jedno treći killer, malo silikona i svega toga i valjda će biti dobro za sad drži. Stari drift car, teški je. Sad stavimo novo farbani branik. Da. O, gledaj. Ali dobar je, strava izgleda je. Baš neki zažujat ogradu s njim. Daj mu meda. Ljudi, E36-ica vozi, stavili smo novi racing shifter, znam kako ćete vi to nazvati u komentarima, ali ako ja to nazovem u videu, ne znam hoće li baon, Stevi Zura, šta da nas vidi kako se vozi u ovim baranki, evo te, ajde piću do čale. Imaš masku ti, ja nemam. Ne, dobro. Evo ga sa racing branikom.